Poštovani predstavnici medija, da vas sve pozdravim i da iskoristim priliku da poželim sve najbolje vama i vašim porodicama nakon ovih naših velikih vaskršnjih praznika. Nije bilo prilike da se vidimo, pa evo prilike da vama, svim stručnim službama Narodne skupštine, uvaženim kolegama iz obezbeđenja i drugih delova ovog složenog i ozbiljnog aparata Narodne skupštine, poželim sve najbolje kako njima, tako i njihovim porodicama, jer nije bilo prilike da se vidimo i onako po srpski čestitamo umeđu vremenu. Za ovo moje obraćanje ja ću govoriti o tri teme koje su se danas spontano nametnule tokom ove žestoke rasprave na zasedanju Narodne skupštine Republike Srbije, kada je predsedavajući omogućio nekolicini narodnih poslanika vlasti da u više desetina minuta kontinuirano napadaju i vređaju Srpski pokret Dveri i mene lično. Ono što mi je izuzetno važno da zaključim jeste da narodni poslanici iz redova vlasti ne slušaju čak ni svog predsednika Aleksandra Vučića, koji u više navrata rekao da ne treba napadati i klevetati porodicu, da treba porodicu štititi od uvlačenja u nepotrebne političke sukobe i prljave rasprave, ali kao što vidite, jedina porodica koja je zaštićena u Srbiji, koja ne sme da se komentariše, to je porodica Vučić, dok recimo porodica Obradović može na najrazličitije načine da bude vređana, klevetana i napadana od strane vlasti. Sa druge strane, narodni poslanici iz redova vlasti nisu ni primetili da je upravo porodica Vučić ona koja je zaposlena u javnom sektoru, i da je upravo Aleksandar Vučić čovek koji nikada ništa drugo u životu nije radio izuzev što je bio na državnoj plati. Tako da kada govore o nekome drugome, čiji članovi porodice rade u javnom sektoru, što valjda nije zabranjeno u državi Srbiji da neki članovi naših porodica smeju da rade u javnom sektoru, onda treba da se podsete da je porodica Vučić pravi primer čitave porodice koja radi u javnom sektoru, a da je Aleksandar Vučić pravi primer čoveka koji nikada u životu ništa drugo nije radio, izuzev što je bio na državnoj plati. Ono sve o čemu je govorio posebno predsednik poslaničke grupe Srpske napredne stranke Aleksandar Martinović, otprilike deluje toliko istinito kao kada biste rekli da Aleksandar Vučić i njegova porodica žive od njegove predsedničke plate. Dakle, niko u Srbiji ne veruje da Aleksandar Vučić, čovek koji nema ništa u svom vlasništvu, koji nema nikakve druge izvore prihoda, koji nema nikakvu drugu imovinu, koji nema nikakav drugi posao, živi od plate predsednika Srbije od 100.000 dinara. Naravno da Aleksandar Vučić ima druge izvore finansiranja i sebe lično, i svoje porodice, i svoje stranke, i trebalo bi da neko ispita zapravo od čega živi Aleksandar Vučić i njegova porodica. Druga stvar o kojoj sam teo danas da vam govorim jeste ovaj fenomen Socijalističke partije Srbije. Verujte, zaista je neverovatno, danas smo zaključili nešto što je jedan jedinstven dokaz o tome da je Socijalistička partija Srbije skoro 30 godina na vlasti, a ako računate njihov prethodni period Komunističke partije Srbije od 1945. do danas, onda je to već preko 70 godina vlasti, a da oni ni za šta jednostavno nisu krivi. Pogledajte samo u poslednjih 30 godina, uništena država, uništena privreda, uništena poljoprivreda, opljačka narod. SPS sve vreme bio na vlasti, ali SPS ni za šta nije odgovoran. I kada ih podsjetite da je Srpska napredna stranka žestoko govorila protiv vlasti Borisa Tadića, a da su u toj istoj vlasti bili upravo i predstavnici SPS-a, onda postavimo pitanje zašto SPS nije odgovarao za ono loše što je rađeno u vreme Borisa Tadića, nego je nagrađen da uđe i u vreme vlasti Srpske napredne stranke. Dakle, to licemerje i ti dvostruki standardi da Socijalistička partija Srbije koja je učestvovala u vremenu uništavanja države Srbije u različitim režimima ni za šta nije odgovorna, to zaista je prosto neverovatno. I ono, naravno, treća stvar koja je bila i tekako u dnevnom redu, o čemu sam danas govorio, što izbegavaju da komentarišu predstavnici vlasti, jeste izbor novog predsednika i članova Saveta državne revizorske institucije. Sve o čemu sam govorio danas za skupštinskom govornicom bazira se na izveštajima o radu Državne revizorske institucije. Najnoviji izveštaj o radu Državne revizorske institucije za 2017. godinu potvrđuje sve ono o čemu sam govorio. A reći vam samo nekoliko podataka. Državna revizorska institucija utvrdila je 140 modaliteta kako se nenamenski troše narodne pare na državnom i lokalnom nivou.
Kako na prihodnoj strani, kako na rashodnoj strani. Kako po pitanju imovine, kako po pitanju nekih drugih troškova u lokalnom i republičkom budžetu. Znači, na 140 načina vlasti od republičkog preko pokrajinskog do lokalnog nivoa nenamenski troše narodne pare. Državni revizor je utvrdio milijarde i milijarde dinara koje su nenamenski potrošene. Državna revizorska institucija je podnela oko 1400 krivičnih i prekršajnih prijava protiv vlastodržaca na svim nivoima koji su nenamenski trošili milijarde i milijarde narodnih para. Da li ste čuli da je bilo ko od njih odgovarao? Da li je bilo koji sudski postupak uopšte pokrenut, a kamoli završen? Da li danas na robiji, na osnovu pravosnažne presude, imamo bilo koga koji je nenamenski trošio narodne pare? Da li se u Srbiji desio slučaj kao nedavno u Južnoj Koreji da je predsednik države zbog korupcije osuđen na 24 godine robije? Navedite mi jedan sličan primer u Srbiji da je jedan političar, jedan tajkun, jedan kriminalac ili bilo ko je bio na vlasti ili se obogatio zloupotrebom službenog položaja i nezakonitim vezama sa vlašću, danas na robiji od 24 godine u srpskim zatvorima. I kada ih suočite sa tim argumentima, da mi imamo državnu revizorsku instituciju koja je otkrila ogromnu krađu na svim nivoima vlasti, a da nemamo tužilaštvo i sudove koje procesuiraju one koji su nas pokrali, onda režim kao jedini odgovor na konkretne podatke iz izveštaja državne revizorske institucije kreće sa ličnim napadama na vas, na vašu porodicu, na pljuvanje, vređanje, izmišljanje i laganje. I to je modalitet kako funkcioniše Srpska napredna stranka. Vi ih suočite sa činjenicama, sa podacima, sa brojkama, sa izveštajima i to od strane od državnih institucija, a oni sa druge strane na vas krenu po ličnom osnovu, uvredama, klevetama i napadima na porodicu. I onda se postavlja pitanje da li samo porodica Vučić zaštićena porodica u ovoj državi i da li su naše porodice zaštićene od kleveta, napada, vređanja i izmišljotina. Dakle, mislim da je vreme da se stvari postane na jedan korektan i pošten način. Ako ste pažljivo slušali moje izlaganje, mogli ste čujete i pohvale određenim zakonskim rešenjima. Ja sam rekao da Dveri nisu opozicija Srbiji i državi, nego su Dveri opozicija vladi Republike Srbije. Ako vlada loše radi, mi smo tu da je kritikujemo. Sve što vlada dobro predloži, mi smo tu da to pohvalimo i da glasamo za to. Ja sam danas naveo i određene stvari koje su dobre u predloženim zakonskim rešenjima. Ali, molim vas, ne vidim zašto bi mi bilo zabranjeno da govorimo o lošim stvarima i zašto zbog kritike vlasti doživljavamo lične uvrede i napade. I onda imate situaciju da predstavnik vlasti govori 20 minuta gde vas najstrašnije vređa, kleveće, izmišlja i laže, a da vi dobijete 2 minuta da odgovorite na njegovih 20 minuta laži. Ali to su pravila igre koje je propisala Srpska napredna stranka i mi se naravno borimo protiv toga i nećemo odustati. Hvala vam i izvolite ako ima vaših pitanja. Ako ste pažljivo pogledali predlog članova novog saveta Državne revizorske institucije i kandidata za predsednika saveta, vi ćete videti da po skupštinskoj proceduri sve poslaničke grupe su mogle da predlože kandidate za člana saveta Državne revizorske institucije. Između ostalog i Dveri su predložile svog kandidata. Jedini kandidati koji su prošli i koji su došli na dnevni red Narodne skupštine su kandidati koji su predložile poslaničke grupe Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. Od 5 članova Državne revizorske institucije, svih 5 su predloženi od strane, dakle, Socijalističke partije Srbije i Srpske napredne stranke. I sada se postavlja pitanje, da li bilo ko može biti toliko naivan u državi Srbiji da veruje da će kandidati koje je predložila Socijalistička partija Srbije i Srpska napredna stranka u Savetu državne revizorske institucije kontrolisati vlast Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije na svim nivoima? Pa to zaista je iluzija da će se ikada desiti. Jedina logika koju smo mi predlagali, da opozicija kandiduje članove državne revizorske institucije, jer onda opozicija ima motiv i maksimalno će kontrolisati rad svih državnih organa. Ako državni organi rade dobro, nemaju oni čega da se plaše državne revizorske institucije u kojoj su članovi iz redova opozicije.
ako rade loše, imaju čega da se plaše. Dakle, besmisleno je da nezavisna državna institucija, kakva je državna revizorska institucija, bude popunjena kadrovima SNS-a i SPS-a. Pa onda više nije nezavisna državna institucija, onda je tekako zavisna državna institucija od Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. Ne očekujem, dakle, nikakve promene, očekujem partizaciju državne revizorske institucije, očekujem da ona ništa više ozbiljno neće raditi kao do sada, očekujem da će u potpunosti da gleda kroz prste svim funkcionerima Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije na svim nivoima, i da neće uraditi ono što je do sada urađeno u prethodnom mandatu kada je podneto više od 1400 prekršajnih i krivičnih prijava, a i one su završile u fiokama tužilaštva i sudova. Dakle, mislim da sam dao vrlo pragmatičan i vrlo konstruktivan predlog. Ako hoćete nezavisnu državnu instituciju, ako hoćete da neko zaista kontroliše kako se troše narodne pare i kako se raspolaže državnom imovinom, a to je osnovni zadatak državne revizorske institucije, onda postavite ljude iz redova opozicije u te nezavisne državne institucije, jer jedino tako ćete kontrolisati na pravi način vlast. Pazite, kada Dveri budu vlast, pa naravno da neće ljudi valjda iz Dveri da kontrolišu rad naših funkcionera na republičkom, pokrajinskom i lokalnom nivou. Pa da li je to realno da na taj način možete da ih kontrolišete? Samo nezavisni ljudi i opoziciono orijentisani ljudi mogu na pravi način da kontrolišu rad državnih organa. Očito to što sam ukazao na ove činjenice je bio razlog za ove velike napade na mene kao privatnu i porodičnu ličnost, ali ja razumem nervozu u redovima Srpske napredne stranke i samo sam ih pitao, ako su Dveri već toliko nebitne, sa toliko malim izbornim rezultatima, pa što se vi uznemiravate? Što vama toliko smetaju Dveri da morate da potrošite tolike sate za napadom na Dveri u Skupštini, ako smo mi toliko nevažni i toliko neuticaj? Znači, nije baš tako. Dveri su njima kost u grlu zato što Dveri nisu bile na vlasti. Zato što iza nas nema afera. Zato što smo mi ljudi koji nismo učestvovali u pljački Srbije u prethodnih 30 godina. A samo na osnovu ovoga što sam vam naveo kao izveštaj državne revizorske institucije od 2008. do 2014. milijarde dinara su opljačkane od ovoga naroda i nenamenski potrošene. A pazite, to je bila vlast Demokratske stranke i SPS-a od 2008. do 2012. a onda vlast Srpske napredne stranke i SPS-a od 2012. do 2014. uz tog obuhvata izveštaja državne revizorske institucije. Izvolite, ako ima još vaših pitanja. Ako ne, hvala svima na pažnji.